Tozovac je čovjek koga sam ja izuzetno poštovao. I ako na ikoga mogu da se odnose one čuvene njegoševe reči, blago onome ko dovije ka živi, imao se rašta i roditi. Mogu da se odnose na Tozovca. On je za mene na vrhu. Po svemu onome što je ostavio iza sebe, i kao tekstopisac, i kao pevač, i kao kompozitor, i kao aranžer, i šta li sve. A najviše sam ga zavoleo onog trenutka kad sam shvatio da on razbija stereotip koji je bio vezan za nas narodnjake, a to je ono muzički urednik te nacrta putaču i kaže stani tu i pevaj. Prvi je Tozovac malo počeo da unosi mangupluka pozitivnog, šarma. Ne znam sad da ću ja opisati u reč da pronađem, ali on je bio jedan šmeker neviđen. Ja sam, sticam okolnosti, sam ga upoznao još kao klinac, jer dok sam svirao, ali sva sećanja moja su bila na tu stranu kako bi se ja ponašao da mogu, kada dođem u situaciju, i ako uopšte budem došao u situaciju, da se popnem na scenu i da budem frontman, da budem pevač, da ukradem neki fazon od Tozovca, jer je on za mene neponovljiv. Znači, neponovljiv i kada je scena u pitanju, i kada je taj šarm u pitanju, što je vrlo bitno. Ja mislim da se taj čovjek rodio takav i za mene je ostao šmeker na šmekerima, Daca, ono čovjek koji je obožavao kafanu, naravno žene. Sve ono što je zapravo živo čini sjajnim i lepim. Hoću da pevam kad su dani Tozovca, normalno ko će ako neće lepa. Ja sam najviše s njim provela vremena i snimanja i bio super čovjek, super duhovit. Jer i sam živala sa njim da ja znam kakav bi čovjek, žena njegovo zna najbolje. Ali prema kolegama je bio fini, dobar pevač i sve što mora se ceniti. Ja još uvek ne gubim nadu i strpljenje da se urazume neki ljudi, da se vratimo korenima i da negujemo, ostajemo. Evo, ostali smo bez Toze, Topalovića, Marinka, Šabana. To je taj klasičan folk, klasičan izraz kroz ove narodne pesme, tako zvane, novo komponovane ili izvorne, nema veze. Ali ja ne gubim nadu da će se pojaviti neki mladi ljudi koji će početi da ponovo prave takve neke slične pesme i neki mladi ljudi koji će želeti da pevaju takve pesme. Ja sam se jako rado, naravno, odazvao ovom koncertu i celoj ovoj priči koju vodi Kraljevo i ovo je zaista jedan sjajan i trenutak, između ostalog i sve to, cela manifestacija i ovaj kao kraj priče, da veće bude posvećeno Tozovcu koga smo svi voleli onako bezgranično i komu je, ja sad pričam u svoje ime, ja dugujem toliko da ne znam na koje sve načine mogu da mu se odužim za sve što je i učinio za mene i pre svega što je nam je ostavio predivne pesme na kojima smo, bar ja, počeli da vežbamo i da učim kako se to radi u životu. Dokle god me traže, a mogu da pevam. Ne, nije mi nužda da pevam, ali ja volim to. Volim. Volim, pa ne se zabijem u četiri zide, ja nisam tip da se zabijem u kuću i da živi tako, pa ja bih umrla za mjesec dana.